Najvažnije pravilo igara na vodi je plivačko znanje. Sve ostalo je umeće, spretnost i malo sportske sreće. Tako je bilo i na ovogodišnjim igrama na vodi Sportskog saveza Ćuprije i ustanove za sport Sportski centar ADA Bazeni na Slaviji. Va, već tradicionalno, ne znam, petu, šestu godinu za redom u okviru sportskog leta, Sportski savez Ćuprije je pripremio igre na vodi, u saradnji naravno sa ustanovom za sport ADA Ćuprija. Broj ekipa ove godine je drastično veći, interesovanje je veće nego prošlih godina, verovatno su i takmičari videli o čemu se radi, pa im se to svidelo i željni su, znači, da se prijave da učestvuju na takmiči. Igre su manje više iste kao i prošlih godina, imamo par igara, interesantne su, vrlo su spontane, nagrade su još interesantne nego ranije i nadamo se dobroj zabavi. Mi smo se potrudili do nas, što je u našoj moći, dali svoj maksimum i očekujemo najbolje kao i do sada što je bilo. Pred nama je još jedno zanimljivo sportsko leto, rekao je Adam Rošković. Bio je, znači, turnir mesnih zajednica u futsalu, veče badmintona, ovo je neka treća manifestacija, očekuju nas fut skockice, biciklijada, sportski piknik, turnir 3x3, Subić memorialni turnir, očekuju nas aktivnosti drugih klubova u okviru sportskog leta, tako da će to biti bogat sadržaj tokom leta za sve posetioce i za sve građane, saobrazno onom ko šta voli. Za sve koji ostaju u gradu i oni koji se vraćaju sa odmora, bit će još prilike za opuštanje i uživanje u sportskim aktivnostima.